Poštuj oca i mater svoju da ti dobro bude. Miljana Kulić je saopštila Mari da želi da napusti realiti, a zatim joj je polijela vodom. Ja se oblačim i idem, rekla je Miljana. Oblače se i idi, stvari neka ti ostane, doviđenja, nemoj da misliš da ćeš da kupuješ nešto više. Dete, ostaje sa mnom, a ti možeš gde hoćeš. I ti, Nenade, ostaješ da se zadužuješ, nećeš, rekla je Marija. Sinoć smo pričali i opet, rekao je bebica. Pusti budalu da lupa na kapiju, pa da jede g kući, rekla je Marija. Jedi ti g, rekla je Miksi i polila Mariju. Šta radiš, spakuj se i idi odmah, pa ti materin idiotska, rekla je Marija.